Na platovu ispred Centra za kulturu u Kostolcu održala se akcija dobrovoljnog davanja krvi pod nazivom Krv za život, cveće za radost u autobusu Zavoda za transfuziju krvi, u čijoj organizaciji današnja akcija dobrovoljnog davanja krvi i šta ima za cilj, saznajemo od Igora Bubanja, stručnog saradnika Instituta za transfuziju krvi Srbije. Pre svega hvala svima što ste došli u ovako velikom broju da podržite ovu akciju, akciju koju je organizaciji RIA Kostolac, Termoelektrane Kostolac, Elektrošumadije, Gradske opštine Kostolac i Crvenog krsta Požarevac. Zahvaljujemo se na velikom broju ljudi koji se danas odazvao akciji. Vidimo da je na početku akcije prisutan ogroman broj ljudi, što govori da će ovo biti jedna od najuspešnijih akcija. Ovo je akcija koja uoči 8. marta ima za cilj da proslavimo zajedno Dan žena, da ženama damo neke male poklone i da na taj način obeležimo i da pokažemo koliko nekim ljudima koji danas nisu u mogućnosti da na jedan lep način provedu 8. mart doprinesemo tako što ćemo im spasiti život. Filip Rakić, direktor privrednog društva Rio, zahvalio se svima koji su došli da podrže ovu akciju, a posebno se zahvalio Skupštini grada Požarevca i Crvenom krstu Požarevac, koji su mu čestitali na dobijenoj plaketi od Instituta za transfuziju krvi i ovom prilikom im javno poklanja u znak pažnje. Koja su očekivanja o broju davaoca krvi i simbolici ruža na današnjoj akciji, govorio je Filip Rakić. Ja bih da se zahvalim Elektromoravi pošto se pridružila akciji i naravno organizatorima akcije koji su zajedno sa PDR-om organizovali akciju, to je Gradska opština Kostolac, Sindikat Termoelektrane Kopa Kostolac, gospodinu Bakiću, Aci Jovanoviću, Dejanu Saviću, koji su termoelektranama u stvari Kostolac koji su podržali akciju i pozivamo sve ljude dobre volje da dođu i da daju krv. Takođe bih da se zahvalim Skupštini grada Požarevca i Crvenom krstu grada Požarevca, pošto su mi čestitali na dobijanju plakete Zavoda za transfuziju krvi i ovim putem bih hteo da im poklonim tu plaketu u znak pažnje, jer meni ta plaketa ne znači, meni znači ljudski život. Hvala. U ime gradske opštine Kostolac, kao predsednik, gospodin Ivan Savić, došao je da podrži ovu akciju, kao i radnici ove opštine. Mi smo se trudili da što više građana obavestimo preko svih naših medija da danas dođu i podrže ovaj humani čin. Do sada su Kostolčani uvek pokazivali svoju humanost na delu i nadam se da će to biti ovoga puta. Da u potpunosti podržavaju današnju akciju, potvrđuje i Dušan Bakić, predsednik sindikata TEKO. U ime mojih radnika mogu da kažem u potpunosti podržam ovakav vid organizacije koja je po meni najhumanitarnija moguća i ja se nadam da ovo vreme neće pokvariti neke naše, neku nekšu viziju da danas prikupimo što više tih jedinica, odnosno po meni najdragocenije tečnosti, kako bi mogli širom zemlje da spasimo ljude, eto i da učinom ništa za njihovo zdravlje. I naravno u budućem ćemo isto to raditi. Aleksandar Jovanović, zamenik direktora privrednog društva Termoelektrane i Kopovi Kostolac, takođe je podržao akciju dobrovoljnog davanja krvi. Svaku akciju davanja krvi podržavam i lično, a i privredno društvo je uvek bilo tu, uvek je dalo sve što mogli. Radnici privrednog društva u saradnji, često i u organizaciji sindikata, su poznati kao redovni davaoci krvi. Dejan Savić, direktor ED Elektromorava iz Požarevca, inače dobrovoljni davalac krvi, rado se odaziva ovakvim akcijama, kao i zaposleni radnici. Elektromorava Požarevac kao društveno odgovorna firma uvek učestvuje u akcijama, što je pokazalo i samostalna akcija koju smo organizovali za dan firme 29. novembra, kad smo prikupili 73 jedinice krvi. Obzirom da je prošlo 3 meseca od akcija, dobrovoljni davaoci mogu na 3 meseca, mi smo se vrlo rado odazvali, očekujem, da kažem, odziv i od strane zaposlenih u Elektromoravi i naravno, znači, sve aktivnosti koje su usmerene u tom smislu, znači, mi podržavamo u potpunosti. Svoj značaj i doprinos današnjoj akciji dali su i direktor i zaposleni u PD Primu. A u Primu se redovno organizuje akcije davanja krvi i zadnja akcija je bila u januaru mesecu gde je prikupljeno 50 jedinica. Primovi radnici se i danas odazvati ovde koji mogu da daju krv, tako da pozdravljamo ovu akciju i mislim da će da svoj značaj i doprinos Vinobi i Lečnem polju poželo sve najbolje do 8. marta.